poštovani direktore, deco, evo ispred udruženja Rađevaca iz Beograda, a u ime Saveza za školski sport uspeli smo da donesemo ovu malu donaciju. Zahvaljujući Savezu za školski sport i posebno se zahvalim predsedniku Saveza za školski sport gospodinu Željku Tanaskoviću i generalnom sekretaru Urošu Saviću. Kao što vidite, uspeli smo da se skupimo, da skupimo ova sredstva, da donesemo komplet golova za mali fudbal i rukomet, dve košarkaške table sa obručajima i 40 lopti za košarku, fudbal, rukomet i odbojku. Osim toga, tu je i kompletna nova mreža za odbojku. Što se tiče udruženja Rađevaca, to je mali skromni poklon od nas, ali nadamo se da ćemo u budućnosti biti u mogućnosti da pomognemo što više. Znači, ovo je donacija za osnovnu školu Borivoje Žrmilović u Krupnju. Toliko od mene, hvala još jednom Savezu za školski sport, nadamo se da ćemo uspjeti još više da pomognemo.